Kaže da nemaš vremena za vežbanje. A šta bi mislio kada bih ti rekao da ti je potrebno samo 5 minuta dnevno da bi napredovao u snazi? Evo, pokazat ću ti kako. Prvo što treba da uradiš je da izabereš 3 vežbe. Jednu vežbu vučenja, jednu vežbu guranja i jednu vežbu za noge. Što se tiče vežbe vučenja, prva vežba će nam biti zgibovi, ako možeš da ih radiš. Znači, zgibovi, ja ovde imam, ovde smo u mojoj sali, u sali u mojoj kući, ne moraš da imaš salu u kući, možeš da imaš samo park, možeš da imaš samo šipku između vrata i to je to. Čak i ako nemaš to, pokazat ću ti alternativu. Znači, zgibovi, ako imaš šipku, radiš zgibove. Ako nemaš šipku ili ako ti je, ajde kažemo da imaš, ali su ti zgibovi preteški, šta radiš onda? Jedna od najboljih stvari koje možeš da uradiš jesu negativni zgibovi. To inače daje moje deci i vrlo napreduju uz to. Šta su negativni zgibovi? Prvo, izaberi hvat. Ja ga radim ovako. Ovo je na engleskom pull up, a ovo je chin up. Chin up je lakši, zato što se koristi više biceps. U svakom slučaju, koji god hvat da izabereš, skočiš gore i polako se spuštaš kontrolisano dole. Dakle, nekako se dovedeš na vrh u gornji položaj zgiba. To može da bude stolica, da staneš na stolicu pa se popneš, ili da skočiš i onda 3 sekunde lagano radiš tu negativnu fazu. Inače, negativna faza je jako dobra, veoma dobra za razvoj mišićne snage. Čak više razvija snagu mišića, više ćeš od nje napredovati nego od pozitivne faze. Ako ne možeš to da radiš, neki rade s gumama, zgibove stave, zakače gumu za šipku i onda rade zgibove tako što zgaze na gumu i rade tako zgibove. Mislim da su negativi bolji, a i ne treba ti guma, ne treba ti taj deo opreme. Ako ne možeš to da radiš, evo jedne varijante. Ne moraš da kupuješ ovo, objasnit ću ti kako ćeš da radiš. Ovo su gimnastičke karike. Možemo da radimo obrnuta veslanja. Najteža verzija ovoga je kad su noge na nekoj visini, recimo na stolici. Isto negativ, polako. Gore brzo, dole sporije. Međutim, ako ti je ovo preteško, promeniš ugao. Što je veći ugao, to je lakša vežba. E sad, kao što rekoh, ne treba ti ovo. Ako nemaš ovo, možeš da koristiš najobičniji peškir. Ovo je malo kratak, ali poslužit će da vam pokažem. Što se tiče veslanja, isto staviš tu i radiš veslanje s peškirom. Neki čak ljudi prave neke čvorove pa zaglave iza štoka pa zatvore vrata, ali ja ne bih da nešto svoja vrata pokvarim, tako da ne bih to radio. Međutim, s ovim takođe možete da radite jednu varijantu zgibova, a to je kada su vam noge na zemlji. Znači, tu su noge, znači stavite ruke tu negde otprilike gde biste završili zgib. I staviš noge na zemlju, ali ih ne koristiš mnogo ili probaj uopšte da ih ne koristiš. Samo su na zemlji. Lakše je nego da si u vazduhu. Znači, spustiš se dole, uradiš zgib, zadržiš sekund, sporo dole. Znači, noge su tu samo na zemlji. Ako baš ne možeš da izvučeš zgib, onda se malo pomogneš nogama i tako radiš. Izuzetno je dobro za hvat. Mnogo više jača hvat nego da se držiš za šipku. Evo nekih alternativa ukoliko nemate salu u kući. Prva su obrnuta veslanja na šipci za propadanje. Noge mogu da budu blago savijene, ispružene ili malo više savijene. Takođe ih možemo staviti na vrh šipke za propadanje i to je najteža varijanta. Možemo raditi to i u kući ispod stola, sa savijenim ili sa ispruženim nogama. A možemo ih raditi i između 2 stolice. To je što se tiče vežbi privlačenja. Što se tiče vežbe guranja, tu su naravno sklekovi u pitanju. Koje god sklekove da izabereš, uži hvat, neutralni hvat,
široki hvat, radi te sklekove da bi znao koliko napreduješ iz dana u dan. Znači nemoj da menjaš sklekove, brzine izvođenja. Možeš da radiš negativ polako, ja radim negative polako, znači sporo, brzo gore, sporo, brzo gore. Možeš da radiš i brže, ali radi na jedan način da bi znao koliko napreduješ iz dana u dan. Ako ne može da radiš sklekove, ako su ti obični sklekovi preteški, radi sa kolena. Ako je ovo preteško, radi negative. Znači negativ, kontrolisan, pa restartuješ. Negativ, pa dupe gurneš nazad i resetuješ. Kako god, samo da ne ideš gore ako ne možeš. To je što se tiče guranja. I imamo još jednu vežbu za noge. To mogu da budu čučnjevi ili mogu da budu iskoraci. Evo recimo čučnjevi. Prekrstiš ruke, neki rade ovako, nebitno je. I ideš što niže. Ja ne mogu mnogo nisko zbog mojih leđa. Držiš prava leđa. Probaj da se ovo ne događa. Da savijaš leđa. Ako se to događa, uvek možeš da staviš nešto, na primjer, ova močuga, staviš je, zgaziš petama tu, da ti se peta malo izdigne i to je dosta lakše za kičmu. Moći ćeš nešto dublje da ideš u čučanj. Evo vam još 2 bonus vežbe. Nisu neophodne, ali mogu se spakovati s ove prve 3 u 5 minuta. Jedna je plank, koju možete da počnete da držite 30 sekundi pa da povećavate svaki dan za recimo 5 sekundi, a druga je izdržaj u leđnoj ekstenziji. Dižu se i ruke i noge gore i ja ovu poziciju zovem Superman, jer podsjeća na Supermana u letu. Ovo možete da držite minut, ali ako je previše teško, krenite sa manje sekundi. E sad, kako sve ovo raditi? Da bi napredovao u snazi, poenta je da svaku od ovih vežbi, znači radiš jednu seriju zgibova, jednu seriju sklekova, jednu seriju čučnjeva. Potrebno da uradiš maksimalan broj ponavljanja koji možeš. Što nećeš odmah raditi? Ako dugo nisi trenirao, nemoj da počneš sa maksimalnim brojem ponavljanja odmah. Nego uradi, ako tipa možeš, 15 sklekova, uradi 10 ili 12 prvih nedelju 2 dana, da ti ostane u rukama ili u nogama nekoliko ponavljanja. Nemoj da se iscrpiš jer ćeš dobiti brutalnu upalu mišića, a to ne želimo. Jer će te obeshrabriti, reći nije ovo za mene, neću da treniram. Ne. Prvih nedelju 2 polako. Onda posle toga gledaš da svaki put kada uradiš maksimalno. I želiš, ako si danas uradio 10 sklekova, sutra probaj 11 ili 10 sklekova normalnih i 1 ili 2 negativa. Ili 1 ili 2 s kolena. Nešto moraš da uradiš da bi uradio više nego što si ranije uradio. Nećeš svaki dan moći, bit će uspona i padova, ali veruj mi da ćeš napredovati. Ljudi misle, pa ovo je smešno, šta ja mogu da uradim s jednom serijom nedeljno? Puno toga. Evo daću ti primjer. Ako recimo da možeš 10 sklekova da uradiš samo i ne možeš više od toga. Ako radiš samo 10 sklekova dnevno, svaki dan, to je 10 dnevno, 70 nedeljno, 300 mesečno, puta 12, koliko je to, puta 12 meseci i dobit ćeš jednu cifru koja je mnogo bolja od nule. I nemoj mi reći da te to neće učiniti jakim. Jednog leta sam dao sebi za cilj da ovim metodom dođem ponovo do 20 zgibova. Uspeo sam da uradim 19 i 3/4, iako nisam svaki dan radio. Dešavalo mi se da preskačem dane, pa sam recimo 2 dana zaređam, 3. dan ne uradim, pa opet 1 dan, pa 4. ne uradim i tako mi se dešavalo. Nisam uopšte bio redovan i došao sam skoro do 20, znači 19 i 3/4. A kad sam radio to, da, dođem do 20 bez problema. Tako da, savjetujem da ovaj model treninga upotrebite ako nemate vremena. Međutim, svi znamo da ljudi imaju mnogo više nego 5 minuta vremena, u pitanju su samo izgovori i prioriteti. Ovo nije prava zamena za trening. Ovo možete da radite neko vreme, ja sam to radio kad sam bio preumoran, jer sam ustao kad mi se žena porodila s prvim sinom.
2 put sam ustao u toku noći, stvarno sam bio bez ikakve energije i onda kad sam šetao klinca u kolicima, ja uradim te 3 vežbe čisto da ostanem pri snazi, ali nije prava zamena za trening. Idealno bi bilo da odvojite sat vremena, 45 minuta, pola sata, koliko ko može, a u mom sistemu rada sa klijentima koji žele da smršaju, imam 20-minutni trening koji im dajem 3 puta nedeljno, što isto jako malo, ali je mnogo bolje nego 5 minuta i to će vam dati još veće rezultate. I to ću vam pokazati na jednom od sledećih treninga. Tako da, ovo je dobro, može, ali je bolje ako naravno imate više vremena. Ako imate neka pitanja, ostavite ih u komentarima. Ja sam Mark Leitner i vidimo se uskoro.